Kako možeš da spavaš da se ne središ, da budeš uvek negativna? Zar misliš da se tako privlače muškarci ili hoćeš da postaneš Marku odbojna? Glasilo je pitanje za Lunu, koja je pre emisije pitanja gledalaca Marku zamerila što joj ne poklanja dovoljno pažnje. Radim ono kako se osjećam. Ja volim kada su ti rođendani. On se nešto odstranio od svih nas, pa mi je bilo malo bez veze. Volela bih da možemo na tim rođendanima malo da se opustimo. Ne mora da igra, ali da sedi tu sa mnom i da se zezamo. Bilo mi je malo krivo što je bio sam na rođendanu danas, rekla je Luna. Da, ja ležim i spavam zato što mi je lakše. S nekim stvarima ne mogu da se izborim. Bilo mi je lakše da spavam, dodala je Luna. Nisam kulirao Lunu, ja se tako ponašam na žurkama. Meni je super kada se odvojim. Malo mi se osjećala hrana, pomešana sa pivom, kao da sam na nekom vašaru, rekao je Marko.